Imamo tri eksterna predavača, pored nas i službe koji ćemo biti predavači. Obezbedili smo za naše poljoprivredne proizvođače i tri eksterna predavača. To su Milan Pejčić, Bratislav Petrović i Vlada Božić. Oni će govoriti svako iz svoje oblasti. Govorit će o aktuelnim temama, o modernim temama, o onome što proizvođači treba da znači prate, ne samo u sadašnjosti, nego šta će se dešavati u budućnosti. Biće bezbedna primjena pesticida, to je nešto što je uvek aktuelno za naše poljoprivredne proizvođače. Biće tu reči o đubrivima, ne samo sa aspekta ishrane biljaka, nego i sa aspekta održavanja kvaliteta zemljišta, tako da svi oni koji danas dođu biće na dobitku. Naša zimska škola za poljoprivredne proizvođače je trodnevna. Danas prvi dan po tradiciji uvek se održava u opštini Pirot. Sutra smo već u drugog dana u opštini Babušnica, a trećeg dana zimske škole ćemo biti u opštini Bela Palanka. Naravno, i za te dve druge opštine imamo po tri eksterna predavača i naravno opet ćemo i mi i službe biti predavači.